gleda jedan Rus državnu televiziju i na vestima čuje da je u Sibiru minus 55 stepeni. Ne bude mu teško, uzme telefon pa pozove brata. Halo, Baćuška, reci mi molim te koliko je stepeni tu kod vas? Zdravstvuj, ček da pogledam. Pa tu Baćuška negde oko minus 35, zašto pitaš? Jaoj, pa ovi sa TV-a lažu, kažu minus 55. A, pa to možda na polju.